Samo mi kažete za gradski stadion i završavam. Pa rekao sam i kad sam predstavljao ciljeve 24-28 da je gradski stadion fundamentalno važan za naš grad što se tiče razvoja fudbala i sporta. I podsjećam i vas da smo mi taj deo sportsko-rekreativnog dela grada potpuno preuredili, da smo napravili zatvoreni bazen, otvoreno kupilište, da smo kupili gradski stadion koji nije bio vlasništvo grada, da smo kupili hotel stadion, da smo napravili jedno od najboljih terena sa veštačkom travom. Tu ste nam sedeli na glavi dok nismo imali teren sa veštačkom travom. Svaki dan. A sada ne čujem ni jednu pohvalu da imamo najbolji teren sa veštačkom travom, ali čujem pohvale od ljudi koji dolaze sa strane i koji kažu ovakav teren nema ni u Beogradu. Jer smo insistirali da bude trava sa visokim kvalitetom. Pa smo uredili teniske terene, pa smo uredili mini pič, pa smo uradili tamo još mnoge druge stvari i stadion ovakav kakav jeste ne zadovoljava grad. Nismo ušli u program rekonstrukcije stadiona kao što je bilo u Leskovcu i Loznici, ali ćemo zato verovatno da radimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju i izgradnju stadiona. Projektna dokumentacija je skupa, kao što je projektna dokumentacija za rekonstrukciju bolnice skupa. Treba se odlučiti da li da radimo FIFA 3 ili FIFA 4 standarde. To su standardi vrlo visokog ranga. I o tome ćemo sigurno razgovarati u nekom narednom periodu, ali definitivno je da treba da se radi rekonstrukcija stadiona. Znate koliko košta rekonstrukcija stadiona? Da to vam kažem. Rešte. Pa otprilike, verovali ili ne, oko 25 miliona eura. A to je budžet i po grada Pirota ili ceo budžet da ne primamo plate, svi koji radimo u javnom sektoru, uključujući i vaspitačice, ne znam, i ljudi iz pozorišta, da ne dodelimo ni jedan dinar svim ovim institucijama koje sam rekao, pa ne bi imali dovoljno novca. Dakle, mi možemo da uradimo projektnu dokumentaciju, onda da tražimo od Fudbalskog saveza Srbije, od predsednika Republike, od Ministarstva sporta, podršku i pomoć da se stadion rekonstruiše. Gospodine Vasiću, možda pamtim neka druga vremena kad je u sportu bilo bolje, pa sad kao želeo bi da to bude tako, znam da ste vi... Vi pamtite SIZ, fizičke kulture. Ne, pamtim Dragana Nikolića. Kada se SIS prelivao parama. A pamtite Dragana Nikolića koji je bio direktor kompanije 1. maj Pirot i kome je svaki radnik u 1. maju stavljao zamerku što iz prvomajske kase troši novac u stadion i verovatno imao ogromne probleme i protivnike. Na kraju se pokazalo da bez njega ne bi imali ovaj stadion. I tu je uvek. Ali zato prvomajci bili na moru, vi dobro znate. Okay. Bili, ali jel se slažete s tim da su generacije prvomajaca zamerali? Tako je. Dakle, uvijek je toplo hladno, treba imati hrabrost, to više u privredi nije moguće. Znači, vi kao rukovodilac, direktor jedne velike fabrike, ne možete da uložite onoliko para koliko vi želite. Nekim pitanjima smo sukobili vašu realnost i moje želje, tako da... Da znate kakve ja želje imam. Znam. Ali morate da budete realni. Evo vam ruka. Hvala. Hvala vam lepo. Nadam se da ćete stići u Šugrad. Hvala i vama i izvinite možda ako sam bio... Ne, sve okej. Ako sam i povisio glas, to je samo iz one početne priče da smo ušli strastveno u ovaj razgovor. Tako je. Pozdravljam sve vaše gledalce, čitalce, portala Plus Online. Uvijek smo spremni na kritičku raspravu, na kritička pitanja, na dobronamerne predloge. I zaista se izvinjavam ako neko i moje izlaganje nekad pogrešno shvati, jer nikad nisam imao loše namere ni prema kome. Apsolutno, rezultati to pokazuju. Hvala vam lepo. Hvala i vama.